Opiši nam svoj outfit, opiši nam koje značenje. Pa ovo je definitivno nešto što ima veze sa tekstom, spoj muške i ženske energije. Gore imamo sako, dole imamo ovu jednu haljinu zajedno sa konstrukcijom haljine. Tako da eto, ovo je nešto što ide uz tekst pesme. Očekujemo miran nastup. Pa, iako ću ja biti statičan, neće biti uopšte miran nastup i bez obzira što kao prošle godine nemam plesače, neće biti ništa manje efekta. Da li ideja bila tvoja ili si ovo? Jeste, ovo je bila i moja ideja koju sam zajedno realizovao sa Milošem Šarovićem i sa svojim menadžerom Aleksandrom Marićem. Da li ove godine manja prema, s obzirom na to da si donekle prošle godine malo i probio lijen, znaš već kako će se ide? Pa, jeste, manja trema, ali je veća odgovornost da nekako nadmašim po kvalitetu nastupa od prošle godine i da ljudi budu eto, zadovoljni, da im se dopadne. Nadam se da ću uspjeti. Rekla si nam svoj muški ženski energija, šta su dole, štikle ili patike? Čekajte, da li želite? Patike su! Pa kao ide muško, žensko, muško. Da čisto imamo neki redosled. Kad smo videli outfit, rekli smo ovo je venčanica. Je li jeste ili nije? Pa nije venčanica, pošto ja ne bih rekao da venčanica ima sako gore. Dobro, moderna neka verzija. Moderna venčanica, može. Udeš je za samog sebe. Udem se, ja sam rekao, ja večeras govorim da pesme za Euroviziju, a ako taj post budem prošao u finale, vidjet ćemo da li ću reći da i Euroviziju. Pa idemo postepeno, nisam toliko, idem bez očekivanja ove godine, bitno mi je pre svega da ja budem zadovoljan nastupom, da nekako imam što manje grešaka tih koje samo ja vidim, naravno, ali eto da ja pre svega na kraju budem zadovoljan. Da li imaš tremu, da li postoji poziv u svojoj projekti? Pa pripremali smo se, ja bih rekao, od decembra, to je nekih par meseci. Aktivno smo vežbali od početka februara, tako da je to mesec dana konstantne vežbe i još ovih prethodnih par meseci planiranja i osmišljavanja celog nastupa. Da li su neke velike ličnosti poput Jelene Teleuše dale podršku i znaju šta spremiš? Ne znaju i dalje, ja nisam toliko ispratio. Video sam da me Anđelina podržala, nisam ispratio dalje, ni Polija rekao bi, tako da, uglavnom ljudi dobro reaguju i očekuju nas. Prošle godine si rekao da si bankrotirao posle Beovizije, da li je to slučaj i ove godine? Pa ja još nisam vratio ni taj dug od prošle godine, tako da sam ja sad u duplom minusu, ali dobro, nema veze. TikTok će da izvuče, valjda. Pa ako mene pitate, vredi i generalno i da ja zarađujem koliko god od muzike, ja bih ponovo isto ulagao i verovatno bih stalno bio u minusu, eto, zbog tog nekog ličnog zadovoljstva.